igramo u kući, nemamo pravo na kiks, moramo da dobijemo utakmicu prvo ovu nedelju, koja nam je veoma bitna za neki dalji tok prvenstva, za neki mir u slučionici i u timu. Mislim da smo s neke strane veliki favoriti u ovoj utakmici i da moramo da od prvog minuta pokažemo na terenu gde su došli i šta ih čeka na toj utakmici. Mislim da otvaranjem utakmice na vreme u prvih nekih 20-25 minuta će ovo mnogo olakšati sami sebi i doći do cilja, a to su 3 boda. Nadamo se mi da ćemo nastaviti sa dobrim partijama, da ćemo na neki način privući što više gledalaca na stadion da dođu i da nas podrže u što većem broju. Naravno, tu lepršavu igru treba da dovedemo negde možda i do nekog minimuma, da ne bi to išlo iz krajnosti u krajnost. I na prošloj utakmici smo imali, na primjer, mnogo situacija gde smo morali mnogo bolje da rešimo i da postignemo mnogo više golova nego što smo postigli.